Ovako, u oglasniku ima dio sa foto oglasima i gospodin je slikao svoje naočale, Porsche design, jedinstven model, onako, fora čak i izgledaju, i on se vidi u odrazu stakla kada je slikao. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Vidim, prodajete ove naočale Porsche. Da, da. E, recite, ovo u odrazu ste vi, u odrazu što ste slikali. A to ste vi, da, znam, vi ste poznati. Molim? Ma znam vas. Da? Vi ste već mene zvali, tako. Ma nemojte mi reći. Pa da, pa šta, znamo se mi. A za šta sam vas zvao? Pa znam ja to. A ne, a za šta sam zvao? Ma ne, vi ste mene već zvali, znam. A za šta? Ma, slušajte, to je već poznata stvar. Mislite? Pa nego šta? Čekajte, mislite kad sam vas zvao prvi put ili drugi put? Ne, vi ste mene zvali već jedno 4-5 puta. Ma nemojte mi reći. Da, da. I? Pa slušajte, naši razgovori su bili pozitivni i negativni. Ma nemojte mi reći da su bili i negativni. Pa bilo je svakakvih razgovora. Pa zašto su bili negativni? Pa u mojim pozivima nema nikad ništa zločesto. Tako je. Inače, kako je, dobro? Pa nije loše, samo trošite telefon taj, to je gadno. Ha ne, to mi je posao. Šta ću? Pa dobro. Eto, želim vam svako dobro. Ajde, živjeli. Bog.